teritoriji nezavisne države Hrvatske je vrlo diskutabilno i mislim da To su učitelji konferencije izaći ove vlasti i ovog naraštaja. Zlotvori, vračari, oni nacionalisti, teroristi koji ne mogu nikom da oproste, jer ne slede Boga, koji kaže oprosti svima sve, da i tvoj nebeski otac oprosti tebi. Zato je ceo ovaj naraštaj u grobu. Pravoslavno groblje, hrišćansko pravoslavno groblje. Tako, to je slika ovog naraštaja.